Slabo je procesor, ajde. Smiri se, procesore. Evo ga! I ovako ne znam da igram, šta hoće se... Connection lost, a? Waiting for other players. Meni okej, vrti mi se onaj... Kako se sklanja ovaj gore? Tab. Ujebem ti. Ko igra prvi? Ja igram prvi. Ou, čovječe. Ko je napravio da mu se čuje... ovaj... kako se zove... neki robotski. Ja. Uf. Čekaj, kako se tera ovo? Na strelice, a enter ti je, ti si žuti, valjda. Ti si žuti. Enter ti je skok, space je pucanje. Ali pazi, to je jako blizu za tu raketu. Moj se ne okreće. Prvo... ne kreće, nigde ništa ne radi. Ne verujem ja da je to. To je boc ipak, a? Budi boc, nama šta sam uradio. Stisnu si space. Pa neće ni levo ni desno ni ništa, ni gore ni dole da okrene samo space. Hajde sve plus plus. Ja pote. Puje bote Karoling. Uuu, gledao dve mine sad. Jabo, tada sam ga probio. A pazi, jedna je eksplodirala i onda je ovu drugu poništila kao. Opa! Ode, od... Ja, bože, to će meni ostati neki... Dvojica, bok te mazo! Kako sam rastorio! Boca je umro kod mene. Što se on ubio sam? Kad ode na nula health, onda on se samo ubije, znaš. I onda skine okolno, vidiš koliko je taj krater koji je napravio. Dobro. E to, spolje. Ode! Ćao. Ajde, dobro, svetio si. Ljudi, ako smo se pođapali, ej. Karči, ajde vemo, koga će Karči da dekne, a? Asuru. Neće Asuru, sigurno. Oj, zar ne? Da, moj, ali viđa zove Karči. Čekaj da smislim. You'll have to drive me over there, by the way. You know what that is? Oh, it's done. It is done? Yeah, he called me like 15 minutes how I came in. Pa gledaj, oni što znaju da igraju. I mean, I have until 6 days. Pojebem ti! Pošlite vi kurac malo meni, šta kažete na to, ha? Ja bo to ostavim još jedan i po igrač. Moj kurac. Ajde, verujem i u tebe. Nije bre, šta lupaš, imaš 3,5 igrača, 4 igrača imaš. Uf, zdravo, jel vi se? Kuši, ko je to bio? Ko je žuti? A to si ti! E onda je boci ostao jedan igrač. Šta te sad iskoristiti, moj kurac? The only problem is that none of the intersections... E, čekaj, izabrao sam... So I had to do the... Kori, nemam šta si zabere. A jebi ga kad ne znam. Šta ti je to? Ne znam kako da odigram. 13 sekundi imaš. Znači se kako se igra, zaboravio sam. Na space? Ne, to kad si stisnu on sam puca, ne moraš ti da tiskaš. Hajde Božo. Miruj. Miruj.
Ne, ne. A si napravio pičoj skoj ti je. To je banana, Deni, banana napravi tako haos. Marić je gotov, im teško diše. Po da 150 juba. Opa! Smiješanje, kažeš šta je tvoj s tim robotskim, dobar je. Evo ga Deni, šta će Deni da uradi? Ubiješ mene, ja završim igricu. Nemoj! Što si takav? Što si takav? Šta ćeš? Šta si rekao, šta ćeš ti? Ja? Da. Znači da završim igricu. Nemoj, što si takav? Pazi, evo, botu, ne ciljam tebe, sad ćemo da, ne znam šta će biti sad s ovim. Aha. Dobar. A što mene, majku, mi ni krivim? Pa, nije si tako zgodno namješten, šta ti kažem. Zgodno, kažeš, a? Pa da, pa, šta da kažem, šta da radim. Ne, dobro je. A si imao sreće. Glava je što na kurvu tu. Ušte kose. Šta ste iskoristiti ovde? Piton, javace... Idi do njega, imaš ovu palicu, bezbol palicu. A da čutiš ti malo, znaš? Ne, pa govorimo šta sad, mislim. Učite vas dvojica još, aj bot, malo iskusniji. Gde je bejzbolka? A kakav ti java plus plus? Bejzbolka ti je na F7 posljednja. Ali skroz približi do njega. Viš da su mu svi igrači ovaj tako nazivni. I sada? Još tako, dosta je, može tako. Samo pali, space. Gledaj kako odskače vode, a? Teta što će Bože da ide. Oh, ne, ne, najgore! Nisam da se ubio. Uf, valjda kači stajeći na redu. Asur, a? Hej, bok te nazo. Čekaj, ajde, mi ćemo prvo... Šta? A, dobro je. Blowtorch, a? Šta bi ja mogu s ovim... Pa je sad ovde, ni. Di ti mene vidiš, jebote život? Ne, promašim! Kako sam debil? Kakav sam debil? Oho. Opa! Zamalo još da ga pogodi čoveče. Sada luki mi je da meni. A kako se bacaju, kako ide ta leteća ovca? To ti je na, e sad ne vidim gde je, pošto nemam je više u opcijama. F1 valjda. Ne, nije u F1. Ne, F5 je to. Moguće. Super ship. Moguće, okreni se znači na levo. Kad je prvi put baciš, ona će da krene da skače i onda kad stisneš space drugi put, ona kreće direkt pravo da leti. I onda na strelice levo-desno upravljaš. Na drugu stranu... Ne, na drugu stranu, rekao sam mu kreni se na levo! O, može tako. Sad je aktiviraj. Aktiviraj! E, ali vidiš, krene pravo gore, kao što sam rekao. Da. A rekao sam ti bi da se okreniš na levo, kad krene da pada u vodu, onda aktiviraš, znaš. Jebi ga sad. Boto, poštedeo sam ti Deniku, ajde, nemoj njega da ubiješ. To je s Denikom sam te poštedeo. Aha, evo vidiš sad. A što sad mene, majku mu? Uasi, ubob, čoveče! Aaaa.
Varate. Nikola. Evo, treba da malo da me poštedite, bol te, ubili ste mi četvoricu igrača sa dve prve dve. Dve banane, da. Senti. Aj ti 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 ti. Al nisam ja to ti ne pitarče kad nisam ja. A pa to, dođi ti tu skroz, što da ne. Pa kako? A čekaj, jel, a nema tu ograničeno koliko možeš da kačačiš, jel? Nema, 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 nema. Šta nije mrtav? Šta bre, ponovo. Šta bre, ko bre? Overi ga. Tako je, da bre, da ga overim, egzekucija redovna. Jeli, Karel, koji su ti ostali? Piton, Java, C++, šta imaš dalje? A, pa zaboravio sam, sve ste mi pobijeli. On ima dva pitona. Dva pitona, jedan je u igrici. No. Jaj. Šta stavio? C++, Java, Piton, Ruby. Šta, što? Ej, Deni, pa nisam znao što da uradiš. Ima, da, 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 kažemo, ima... Pa jebi ga sad. A dobro, ne, vidi, ti ćeš ti pre na red nego, nego taj crvić Nikola, tako da... Ok, si. Za malo. Pa jebi ga, pogrešna strana. Dobro, ne vez, ne vez. Dobro, živ si još tako. Iz ko boca. Greška. Treba si niže malo, dode dalje. Dobro. Pa što mene jebote? A što ne? A što ne? Pa hoće prvo da nas izbace sve, pa onda će oni Nikola da se krljaju, znaš. Da idi. Pazi, Nikola ima još četiri crvića. Ja imam jednog, ti imaš jednog i Karol ima jednog. Pa tam je ti pričam, to je nešto dogovore. Šta se zbiva? Pa sad me, sad živiš. A, sranje, mislim da ćeš sad odskočiti na drugu stranu. Jebi ga. Deni, sad ćete boca ubiti, šta ti kažem. Deni, vidi ovako, nemoj, nemoj to da radiš. Što? Idi na F8. F8, dobro. Taj, bungee rope. Sorry, ninja rope. Dobro. Idi na nišanje malo gore. Tako? Ne, tako, probaj. Ispali. I probaj da se popneš tu gore, pored njega. Sad, eto, eto. Idi malo iza njega, sad možeš neku bejzbol palicu, ali nešto. Ne, bejzbol palica. Pucaj! A, čime da pucaj? Dobro, ne, vidi, vidi, stići ćeš opet na red pre tog crva, tako da. To sigurno, da. Opušteno. Pa, pitanje je da li me neće neko ubiti. Pa neće. Ne, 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 teško da će stići dotle. Nema kako ko da ti priđe, više ovo vidi. Uj, od asura. Pa da. Sad ćeš da vidiš Bože kad baci i ubi i mene i tebe. Ah, fuck, gledao sam. Deniku će da ubije. Neće, neće, neće preživjeti zašto si odskočio dalje. A da. Jedan manji. Nalebac. Ubaš Deni. Boh te mazo. Šta ja da radim, kako sad šta ovdje da mu da... E, znaš šta, dobro ovako kad igram više nas, onda ona banana ima baš efekta. Pa uvek banana ima efekta, ali da. Ne, ovako kad nas je više. Tako? Upadne u vodu! Aj, jebi ga. Ne može. Neće pa to ti. Može. Znači imaš taj ninja rope, tako da možeš da se približiš drugima.
u takvim situacijama. Evo ću šta odigrati. Pomigni mi se bazook. Kako ide prateća raketa? To je na F1, ali... Zajebano, svi su ti sakriveni poprilično. Nećeš moći ti to. Pa znaš kako Ironside može? Šta? Može čak i Nikola. Nikola će biti super. Karol, teško. Izaberi, izaberi prateću. Klikni na Nikola. Homing myself. Homing myself, da. Klikni tamo na Nikolu. Evo je na karčiku. Ja. Na Nikolu, na Nikolu. Ne, lepo sam rekao. Lepo sam rekao. Šta je ovo bilo sad? A jebi ga. Mislim da je vetar malo uticao. O, da, Iron, sad to znamo. Execution style. Blast your face. Oh dear. Vetar mi isto odgovara. A ne. A da, ne sam. Ono, samo puknem još jednom s ovim. Ne, dobro, ne veze. Vetar. Da, da, moraš da paziš na vetar. Taj napalm baš i nije najbolje Ne, dobra je to stvar. Ako je neko u dobrom položaju... U ovoj situaciji baš nije bila. Pa da. E sad... To je dobro kad imaš dvojicu, trojicu negde gore. Da su otkriveni, ali ovako dok to, taj plamen padne dole, gotovo. Sad ćemo probamo nešto ovdje, ali ne vjerujem da će moći da uspe. U stvari, znaš šta? Znaš šta? Pazi, Dule, sa prvim pucnim... Šta radiš ti? Debil. Možeš se sa prvim pucnim pumparice da otvoriš prolaz i drugim da gubi. A ne, mislio sam da će ona da zastane tu i rekao, ma skinut će ga onda 100%. Iju, ništa. Ja jedan vasa da jebam mater. A, neće, a. Ne, okreni se, ne, okreni se na... Ju, sam lopan. E, ne! Ne, na drugu stranu, pa onda dupli enter, znaš, pa skoči unazad. A, zaboravio sam, jebi ga. A, ovo, ne veze, tu malo... Jako mi je čudna ova igrica. Nema veze, malo navikavamo. Most kills with one shot, Nikola. Most damage, Nikola, pa da. Ajde, klikni je, bolje. Kliknuo, šta ti nije jasno? Smiri se, čovječ. Ajde, ni sad ti prvi. Ja, bote, koja gužva tu. Ajoj, u sredini nema nikog mog, znači ne da ću da vam klepim... Ne, pazi! E, dobro. E, baš Deniku da ubiješ. Sam sebe ćeš da ubiješ. Pa daj, nema bitno je da si ti pao. Nemoj me zezati. Nemoj me zezati, bre. Daj limuni da igraju sad, daj limuni da igraju, a ne. Znači već vidim bananu, kako ću da vam zuknem bananu jedno tu u sredinu, ej, uff. Aj, oj. Što ja ne mogu ništa da... Ne, to karčika je crven, ide kurac. Ko igra? Ja sam zeleni, ja... Au, gdje ovo ide? E, da, ovo je nekad... Da, problem. Deni? Molim.
Ošli. Ošli. Ne igram ja. Što ti neka sam ubistva? Denika je Deniku, boca je bocu. Uje, čovječe. E, sad držte gaće. Gledaj sam da. Uf, uf. To je to, to je to. Ani, opa! Druže moj slatki. Trojicu igrača mi ubio odmah. Ali nije dobro, većina banane eksplodirala na mestu i onda nije se baš lepo ovaj odigralo. Joj, morat ću u WC još malo, uf. Ču, pogledaj Nikola kako ti stoji. I sa bazukom odule Nikola. Da, to se baš da je bazuka. Na F3. Aha, bazuk klasično, aha. Ne možeš tako nego se okreneš na levo pa onda. Još desno, maybe još desno karak. Sranje. Nooo. Mini mi. Bacon. Čoče, ostao sam na tri crva, ej. Kad pre je Denika tamo, Nikola ovde, znači jedan moj u stvari zaginu. Sasvim moguće. Neee. Neee, enoga Maris, nisam ga vidio, dobro, okej. Hohohoho. Čekaj, koji si uzao si prateću ono, a? Ja mnog goluba sam uzao. Epa. Ne može tako. Opa! Ode. Ode. Znaš što ime ćemo sad? Idemo jedan Goku. Gde će ti duša? Hadouken! Neće ti duša. Pa Rubi, gde si bila mog života, celog? Bumšanka. Šta to da uzmem, bejzbolku? Ne. Bejzbolku pa malo da ga pičnem, a ne mnogo. Reci. Zašto to nije pukao sad? To se desi tako s vremena na vreme. Ali da, boca je usrena, tako njemu se to stalno dešava. Dobro, ovaj kač je bio, ali... To je to. Ko igra, ja? Da, da. Epa, jebote. Šta bre? A ja na VSD radim, ko stavlja. A ne, možeš na VSD. Ej, ček, ne, promašćiš. U, dobro je. Da će tu da ubije sam sebe, neće da bre. Neće. Redko kad se desi da, osim banane, da neko oružje do kraja ubije nekog odmah. A, pa ne, što? Special delivery! Kako Asuru sad, šta s njimi da radim? Gazi karčiku. Sad ću, kako da ne. Šta ja ovde mogu? U, pa znam šta mogu. Sad vidim koga ću. A, pa znam. No vidim i ja već. Ajme, Ed Statue je gotov. Fuck! Promašio sam u dvojicu, ali... Dobre, dovoljno. Iii, ode čak i gore, sputnik će preživjeti. A, ne mes. Bro.
Postoji tu nešto ja što mogu da bacim pa da se dokotrlja do njega da eksplodira? Bomba. E, a možda i koristiti... Možeš bombu, zelenu bombu. Zelenu bombu i da bolca će doći. Deni, F8 pa 2, to je da se spustiš dole. Pa nemoj, baci bombu samo. Ma ne, samo. Treba bre. Crvenom bombom. Crvena kad eksplodira, onda napravi još malo neke... Ne znam kako ti objasnim, ali da, ovo će raditi posao. Inače, stiže nam neke poruke na Discord, ne znam da li ste skontali. Ne. Znaš što pisao? Idem ja da vidim, pošto ja najduže igram. Ako nas bude još, računajte na mene od... Kako se zove? Šarića? Da. Mislim da je malo već kasno, niko se ne javlja i onda... Ja sam izvino panu. There we go. Add statue. To ti je za bejsbolku. Tako vam. Šta je za bejsbolku? Šta me udario? Aha, to. Da. Kako ti sad preživeo? EJ! Još jedan manji. Vidi. To dva put enter i onda on unazad skoči, znaš. A ko što sam ubio? Deni? Ne. Ne, boca! Au. Ovo tek nisam očekivao. Ma da. Tu tako, žežaj. Gle, ovaj! Ne mogu da verujem. Ne mogu da verujem. Kako je golub krenuo sad na drugu stranu, ne, nikad mi neće biti jasno, valjda. A ne mogu ni to da preskočim. Ne, to je nisko previše. Ali nemoj tu, to ta bazuka, to je... Nemoj! Evo viš zašto. A jebi ga, ne znam, treba da naučim, nisam igrao ovo 10 godine. Minimum. Kaj, pa polako, polako ima vremena. Uf. Joj, pa obojica sad mrtva. Nisi to treba tako raditi, ali dobro. Ne vas. Ja bar si ga udavim. E, moj će da se udavi, neće da se ubije sam. Ne. Šiš miš pramašiš. El Garfield, a? No ja, jedini, da. Jebateš, mi nismo ni bacili banane. Nismo, ja sam bacio onu jednu kad sam 4-5 njih. Ja nisam bacio. E pa, ne znam šta čekaš. Čovječe, ti imaš četvoricu i to jakih. Nećeš, valjda. Aha, njega. Uuu, minaj, reši ga, reši ga. Uhuhu, evo ga, ovo je gotov. Još će malo se izprži tu guzicu i to je to, gotov je. Tako je, to. System shutdown. Dobro, ovo nije loše. Nije loše. Ajmo, Karči, Goku, gde si? Šta bi ovdje mogli? I opet Nikola ima najviše igrača. Pa nije ima isto tri koji karči. Pa... Šta bi moglo ovdje, ha? Da, ali trojica koje su netaknute. Daj, mrš! Aman! Kako se pušta ovo govno? Na space! To. Dinamit mu ostavi, to će ga fino deknuti.
Ali nemoj da padneš, nemoj da padneš sad s toga. Znači, priđi tu još do kraja. Ne, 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 priđi još. Zato što dinamit ne baca, nego, eto, to, beži. Skok! To, odlično, dobro je. To, bravo, Deni, bravo. E, do kurca. Dobro. Kako sad ovdje ide prateća? To je homing missile. Ali, ovo će da eksplodira sad. Možda i neće. Homing ide pravolinijskom putanjom. On uopšte, kako ga kažem, ne... Pa ko je ta što prati? Dobro si uzeo. Idemo. Ali ide pravolinijskom putanjom, znaš, moraš da napraviš... Da, jako. Moraš da napraviš da ima direktan put. A golub je tako malo zabunjen, pa on može da leti kroz prolaze, vidiš kako je boci prošli put prošlo, ko... Ne daj Bože. To, dobro. A promatio sam je. Dobro, neka, dobro. Dobro, ovo je bilo, pazi, 62, odlično. Teo sam da te bacim od ozda da upadneš u vodu. Ne, pa dobro si je. Dobro, ovo je bilo isto, okej. Treba si s druge strane možda. A to može s druge strane. Upašći ovo, da, to na strelicu okreneš, s koje strane će da padaju. Oho, kači se zdihao. Dobro. Spustili ste mi sad ovu dvojicu? Strašno. Pa ja ne znam, sad... Bog te mazio... Skoči u vodu. Da može i toga, ja? Imaš i drill kao bušilicu, pa onda ode direkt dole. Pascal. Ujebote kako ovce ide, suprotne su komande, a? Nisu, nego treba da, tačno u kom smjeru ona ide, levo, desno, ti zavisi od toga, znači ako klikneš levo, a ona ide već u levo, te već ona ići znači na dole. Da. Kontaš? Jasno, jebote ti ovca. Ništa mi ne govori, znači... Kako rećiš, miša tu kursor? Nema kod ovce miša nikakvog. Ne, evo kod ovoga sad. Slabo ovo bilo. Da ja sad da radim. Ne znam šta da radim. No, dobro. Joj, moram ići u WC kad budemo odigrao. Teško će tu išta pasti, pošto ta je zaklonjen. Kao i Marić. Jedno je Pascal ti otvoren. Pa ne izgleda samo sebe. Pojme ja! I vi ste ubijali Deniku i Bocu i Karčeku, tako da... Samo Marić i Asura preživjeli. Ludno ste ubili svu trojicu, sam i sebe i mene.
Ma da. Je! Ma da, da te za malo, ali za malo pazi. Da, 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 za ona, malo. Ona je malo zeznuta, zašto tako odskače neartikulisano. Jevi ga. Divota. Gerder, šta je Gerder, bok te mazu. Aaaa, s koncom šta je Gider, okej, okay, dobro, nije bitno. Da li bi ja ovdje mogo nešto, išta uopšte? Pa ništa. U, ne, nije dobro, nije dobro, nije dobro, beži. Dobro je, uf. Spucaj! Od uvete. Možda se popneš kao ninja gore i tamo da probijaš prolaz. Zašto ovo sad ide unazad da puca jebote, hoću... Mogu ja nešto da mu ubacim tamo, a? Pa, teško. Možda se teleportuš tamo negdje s te strane, ali to je to. Ili možda mu baciš ono holy bomb. To onako malo jače. Znaš te dobaciti. Pa recimo. Može i tako. Boga ne. Pa da je prošla kroz prolaz. Da znaš. Na dobro, malo sam ga. Hop, šta je zašla, tu smo, a? Dobro. Imao si sreći. Šta je bilo? Šta je zesilo? Pa, samo sam ti pet uspeo skinuti. Aha, dobro, vidim čime, kako šta. Sa holy bomb. Vidim, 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 tu ispod je, boga mi grunulo. Da, znači, imao, znači, ciljao sam da prođe kroz onu rupicu, ali eto. Ti si Nikola. Sam, smišljim, a ništa mi ne brineš. Probam. A pa ne baš taj bok te mazo. Ma da! Ću ja ta tamo gore da se zakačim. Dobre, ništa. Ma da. Jebote. Stići ćeš na red pre nego Asura, tako da si miran. A u naporan si ti, Karolje. Smiri se. A moram malo da te probam probići. Morš. Mist! Yes, previše. Mrš! No, hvala lepo. Ode po pivo. Ne probaj se... s ovim bungee cordom da se popneš tamo gore kod njega. Ide to, a? Ohohoho! Gde je sad bejzbolka? Nemam je. Teško ćeš moći tu bejzbolku. Zašto ona može samo vodor? To bi moglo, Ali pazi ti, pogledaj kuda je prošao, ima baš mala rupica tu između terena i baš je kroz to,
Budio sam se, brate, veruj. Vidim. Znači, ovo je mrtva treka. Ništa, Boco, vate beleški, šta druga ti kažem. Jo, jebo mater. O, vidi njega. Jel ovo prateća raketa, šta ja imam prateće što može da ode kod njega? E pa ne znam, ne znam šta si iskoristio, pa ne znam. Nem ništa. Homing pigeon, ship launcher, šta je to? Ship launcher leti bukvalno kao đule neko topovsko, ono. Homing pigeon možeš? O, sranje. To nisam računao baš. Jebi ga. Ajne, seri, nemoj pas kao daš da mi umreš tu sad. Ajebate. Jebate, čoveče. Bog te, malo zviš ti nikad u pedi. Bog te, ti ćeš pedi samo. Nisam ne gledam. Dobro, dobro, dobro. E, sad, Deni, ćarat ćemo se. Pa. Sad ćeš ti da se uštekaš negde, pa šta Bog da. A ti si već uštekan, razumeš? Ja sam tu i bio s ovim jedničkom, levo desno se pomeram. Šta sad da ti radim, di da ti idem, kako da ti dođem tu, a da... Šta radi ova krava, živ ti ja? Mislim da, ako dobro sećam, prdi pa zarazi ili... Ne. Ne znam, ne mogu da setim. Bog ti ja mogu da izađem odavde. A ova ovca sa kacigom? Sad ćemo imamo kravu, sad ćemo imamo kravu. Ne može izaći. Ma on će da umrem ovde, šta sad, sedim i čekam. Boring. A ova ovca sa žutom kacigom? To je, kažem ti, kao iz... Kao iz topa da ispališ i onda ono je tako. Mist! Si ga ubacio... Sad ćemo da imamo krava šta radi, sad ćemo da imamo krava šta radi. OJ! Možda i nećemo. Je, pobedio sam. Bravo, Deni, bravo, Deni. Bravo, Kelvine. Šta, gotovi crvići? Ne, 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 sad je 1-1 za sad, a igre su do dve pobede, ja mislim. A šta je, ko nam je pisao na Discordu? Asra. Asra. Šta kaže? I. Ćemo igrati Counter. I on, a? Da. Pa ajde, to je 3-3, možda bismo i mogli kad završimo ovo. Nije to već 7 igrača. Pa znam, Miloš se ne javlja. Jesi javio Miloš uopšte od onda? Jo, sebe sam sjebao. Šta si sad? Ne, zato što si išao na mene. Dvojicu si ubio, nisam iskontao. Šta je, koga? A i sebe i Denija. Ja i Deniku. A baš je Boca našao tu da mi bude. Nema veze. A neće valjda na sebe da udariš, ono, da digneš ruku. Pa kad moram. Hoćeš ga na...
Pa očigledno da neću jebu, samo mater. Evo ga. O, ade Deni u vodu, vidim ja. Pa smatr, oću neću. Te si Johnny La Henta, jeste mu i Loka. Nema nigde ovo dobro za bananu je bilo. Ne, a uglavnom je on baš to pravo. A gde kako nema, pogledaj čoveče, u sredini opet ste svi vaši, nema ništa mojih. Tu ti je karčika, ne brinem se ja. Ne, on će baciti tu bananu, ništa nema da brineš. A ovo ćemo sad rešimo ovako. U facu. To. Ej, neće ni malo da ga malo to. Da ga ožeži. Sad je kraj. Bacimo holy bomb i bež. Al šta je te holy bomb iskoristiti samo na jednog crva? Tako je. E tu može holy bomb sad. Samo da ga preskoči. Nemoj tako blizu da dolaziš, on svoj bi od njega, razumeš? Ej, ne! A zaboravio sam da treba dva puta. Dobro, ne veze, okej. Okay. Jako je čudno ovo sa Space Enter, jeboga koga je dizajnera. Pa, malo da. Šta je ovo, kako sad ti njega izabrao, svi bok te. Gledaj, java kako ti stoji na vrh, ono, ničega, a... Dobre. Može da skine stotku, a? Ko šta? Banana, jel može stotku da skine? Može skine i više, zato što se ona se precepi u ono 4-5 banana. Dobro. Ko ste zajebao? Boca, Nikola. To nisam ja. Ne sviđa mi se ovo odavde. Baš nikako. Uf. Šta? Kako? Kad sam stigao već pred... Ede Sputnik. Dobro večer. Ej! Večer. Dobro večer. Slušaj, Asura. Ma daj. Slušam. Idi na twitch.com. Čekaj, šta da si igram crviće? Ne, samo idi. Kako pišem? T, dobro, dupo. Gle, kako ne zna. Twitch.com. TV. Aha. Ono igra Counter-Strike. Nađi Ludaja Plays Games. Sad je kraj? Božo. Ajde, Čaki. Dobro. Šta, to je stream? Da. Ovo je nešto kasno. Svaka čast, ovo je bio odličan potez. Ali gađa je mene. Ali sam gađa i javu. Nema veze. Evo ga Asura. I šta bi mogo Asura da uradi? Oho, znam.
Čekaj. E, daj. Sključi ovaj ton od... De? Dole od... A ne! Pogrešno strano, no? Pa, malo je prešišao. Ali dobar, bože moj, šta sad? Pa Asura. Što nećeš gore? Usta te bolela. Asura, me čuješ? Sad oni nas ne čuju. Čujem. E, vidi, samo se defenuj na Discordu. Da nas ne bi čuo duplo, jel? Ali će mi tebe čuti sve redovno. E sad... Smanjili smo na Twitchu. Mi smo smanjili na Twitchu. Aha, o, dobro, može tako, može tako. Da idemo preko Twitcha ili... Ne, ne, okej. Pastite mi preko Twitcha razlike. Ne preko Twitcha. Sad... Nešto mi se ne slaže. Preko Discorda sad kasnije. Preko čega vi pričate? Preko Discorda. Discorda sam počuo. Ne, nego fora je što... Oh. Moguće lako da preko Twitcha u stvari slika kasni. Zato što... Da, da. E, to znači ima neki delay mali, ali to je okej. Uuuu. Uuuu. Bombicu, bananicu stvari. A samo dvojica, žao mi je da bananu na to trošim. Pa neš, neš imati naše drugo, da to spogu da danas. To je to, to je to, to sam hteo, to je taj rad. Dobro. Bra. Hoćemo igrati Hunter? Pa ajde, čekaj samo završimo, opa, upadamo. Opa. Pa kad ne igra. Gledaj slatko. Bacim tu gore, aleluju, nek se češu svuda. Uš čaš ne. Ne. Karči. Molem. Može i banana. Ne moraš uzimati. Čekaj, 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 Asura. Da. Jesi ti... Jebote. Ljudi, da li ste vidjeli kako je, koji onaj pinball je Asura odradio? Strašno. Čekaj, Asura, jesi ti kupio ovu igricu? Nisam. Da kupiš sad i joinujete se, možete ti i Teodora da igrate. Aha. Razumeš? Dobro, vidim. Oni mogu iz lokala zajedno da igrati. Pa tako je, da. Bukvalno prijavite kao dva tima, razumeš? I, ono, jedan će biti on, jedna ona. A možda da boca baciš tamo na Iron Side-a i... A što baš tu? Jaaa... Šta mu radi? Bravo to, bravo! Ne, ali Karčiku jesi to strašno. Čuje, Deni je pitao, može 100 da skine? Malo pre su Asura i oni drugi crv što je preko 200 su dobili. Što su upali u vodu. Čuje, teo sam mrtav, nemam. Pa, je malo i ti nekad da budeš mrtav. Pa, taj ne samo boca. Kaže Nikola. Čekaj. Kako je boca najbolji sad? Pa, da. A sad ja se ti ja po dvojici. Ja da se ti da neću više mi loš. Mislim, nije da neće. Neće mi što reći, ali ja ne. Nije pozvao, nije dobro došao. Dole, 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 dole! Do mine! Neće. Sad ću ja da ga... Pičnim. Pa što nisi kupio MB, ali da? Da, nije li. Jeste boš ili? Ne. Šta ja sad tu tebi onako mogu da bacim jako da te odbaci u pičku materinu? Koli.
To brzuk. Da, a čuti... Holi će pasti dole, ne, neće, neće ostati tu gdje treba. Baš tako kako si nanišanio i sve snage, ne da malo gore, malo gore. Ima, ima materijala između, pa slabo je to. Hoćete igrati kantere, pita mi on. Pa... Igram po posla, ali da, da, da. Samo sačekaj da... Završa, ma lupa te Dora Maja. Hoće da se kurči, kako se zna da igra predavno. Kako neće da odskoče ovre, uff! Pa ne smiri se. Kako pogledao. A kako on nije? On... E, a to sam ja malo pre tada uradim. Ne sviđa mi se ovaj boca što je uvučen tako tu. A što to je jebote što, što sam sjebao, očio sam sa... Ne Garfield nego boca. ...tri poteze jebote. Moj kurac. Aha, pa jedan ti se ej, a možeš sačekati još malo se boca ja napijemo pa ćemo Scribble da igramo, a? Boca više ne pije, boca neće da igra Scribble. Juuu, dakle. Boca je posto pička znači. Dobro. Još jednom space stisni. Neću, što bi stisni, imam još 15 sekund. Šaban! Šaban! E, tako valje. Imaš da kupiš. Da oruđe i neće više da igraš, onda imaš predmaš vidjeti. Ne sviđaš mi se tu nikako. Nemaš šta da uradi, ali tu ćeš kupiti. Ode? Više, baš ne, ode. Te vole dupe. Da se samo... Aran, gdje su tvoji... Mart? Svi su moji mrtvi, da. A nije valjda ja... Ja ne znam šta sam zasra. Što će ovo tretiš dugo? Nikola, ajde, ja sam čula da si inteligentan, završi game. Evo, pazi ovaj potez sad. U tebe ne uništi. Mislim to što da sam inteligentan, to što ste slagali žešće. Ali aj dobro, šta da radim kada ti učinim. Čovječe, bio sam najloši malo pre. Pa neće ti to uspjeti tu, pa ne može tu ništa se desi. Em duo vetar ko besan. Ma kakvi, nema tu šanse. Malo falilo. Te si brate Garfielde. Oho, izlaziš iz svoje ljušture. Jebe se, možda se u tom mjestu još se uvukao u to... To grmi napolje, a? Od tog čikica. Popadala je kiša odavno, još ne znam. Onda je mali nešto srušio, jebamo ja mač. Ima nekog malog izbog, to je divno. A ne, amoj! Ne! Ne! Ode Nikola. Johnny! Lepi Johnny! Lepi. Ne, nego je ovaj boca najlepši, je jebem ga u... Jest, pogledaj mu plave oči čovječe. Pa ne, zdravima crne oči. A ne što ćeš imaš da bušiš to ne rade? To je pa možda izjetiš. Šta, hoćeš da je pokažeš šta ima sve da, kako da radi, a?
Meni to dosadno. Niko te nije pitao, znaš. Pitao me Milan. Skrizim do kraja, skrizim do kraja, skrizim do kraja! Neće, džubre. Aj, prežive. Opa! Gusto! Nisam mislio da je toliko malo ostalo. Nikola, si ti umro? Ne. Ima boca. On je taj plavi. Da. Samo je boca u moje ekipi. Aha, po ekipama? Pa da. Ja sam moje nazvao. Gle, ovaj gde je stao. To je katastrofa ideja. Kako? Boco, popni se sad od ozgo i useri mu se u život tamo. Ne, pa da. Uf. Ne može on da se popne tu. Nikola da Bocu da ubiju, da ubije, da ne, da ne bi njega ubio. Ne, pa ja sam, meni tek ne mogu da priđu, ali ovo što je on uradio je prelako da se, ono, još dole, je, još dole. Uf. Nikola igraš kao pička. Ne, Boca igra kao pička, Boca je tamo sakriven, viš? Ne može on tu meni ništa, neće stići. 10 sekundi ima. Boco, predražim Alliance, jer može? Da ubijemo Deniku. Jel može da traje primjeri dok ovaj... Možeš, dogovorim. Eto, šta sam rekla? Lijepo tebi zelo. Bacim sad tamo bananu i reskusura ih. A gdje ne možemo da baci, on je zatvoren u trouglu, čoveče. To s čim bacaš, što to može biti? Ladne uz ovo! Eto, dobit uz igricu. Ali... neke osnovne, koje pa biste što je... A neki imaš... imaš neograničeno. Neki imaš samo jednom, neki imaš samo dva. Aha, okej. A to sam... To može da se podešava, čuješ, Asura, ovaj... Nego što mi nismo htjeli da ovaj, stavimo te najjače da jel možeš neograničeno da ih imaš, zato što nije u redu. Da, zato što si pička. Teodora, dečko ti je pička, znaš? Ne bi rekla. Ja ga bolje znam nego ti i ja bih rekao da jeste. Jaaa. Neki Šaban garant. Ne, bače, jesi lud? Ne! Ne! Kako boli? Neće niko. Ja budu 19 kinula. Ej, ali fora je što, kako je bio uzan taj prolaz. Bocu je lansiralo, znači, do neba. Kako je pobedio? Ba niko, ovo je draw sad. Mislim, ovo je loše sad po Asuru, jer nećemo završiti još, jel? Ili, ajde, ćemo da napustimo? Da, ja sam izašao. Ajde onda. Neš me ubit makar.